Dobro večer. Za moju večerašnju gošću znate da je pevačica, glumica, bivša voditeljka, filozof, književnica i tako dalje. A malo ko zna da je 2013. godine navedena kao primjer masovne kulture u udžbenicima sociologije za treći razred srednje stručne škole i za četvrti razred gimnazije. O celom njenom razvojnom putu pričam večeras sa Vesnom Vukilić-Vendi. Dobro večer, dobro mi došla. Dobro večer, hvala na pozivu što se nalazimo ovdje sa tobom i što nastavljamo naše intervjue koji su nezaboravni. Tako je, Vendi, kako si? Borbeno. Fantastično borbeno, kod mene uvek dobro. Ja ne priznajem ništa što je loše. Jednostavno, mi smo kreatori našeg raspoloženja i, kako se kaže, dobro radi i dobro mi se nada i Bog je uvek tu da te zaštiti. Tako je, Boga mi, kod tebe mnogo je tog rada i baš sam u najavi rekao, znamo te kao pevačicu, kao bivšu voditeljku, kao glumicu, psiholog, filozof, književnica, mnogo toga si prošla u karijeri. Evo sad ono što je trenutno aktualno, to je pesma Patike za trčanje, koju si obradila i koja je postala ponovo, nekako oživela si je, postala je ponovo hit. Jeste. A Patike za trčanje su mega hit, to je prosto van serijski hit, hit ono što bi se reklo petogodišnjeg rada na nivou od 5 godina, znači možda čak i više, ali ovo je sada hit decenije. Mm-hmm. Ovako, ovaploćen je hit decenije i to mi se jako dopada jer je dobio jedno novo ruho. Smisao je da smisao je zapravo da pesma dobije jedno novo ruho i to je ta kao eklektika, što bi se reklo, spojivo i nespojivo, a u stvari vrlo spojivo i kada se s leva na desno krene, dobije se ona erupcija, mi mi levo, ja desno, i napravili smo opštu pometnju. Spektakl ozbiljan. Reci mi, zašto više nema albuma, zašto više nema toliko pesama, nisi toliko aktivna kada je muzika u pitanju? Pa, generalno gledano, albumi su nešto što nije tako učestalo, prosto ni ovi neki koji kažu za sebe da su koncertni pevači, i oni ne snimaju albume, jer nagomilati 10 pesama, to je mnogo, vrlo brzo se živi i ne može sve da se osluša odjedanput. To je otprilike kao kada bi sad na neku tezgu izneli 10 vrsta povrća. Mm. Suludo je i jako je bolje jedno po jedno raditi, znači izbaciti pesmu, i to je jedan dobar recept, sviđa mi se. Jeste, Boga mi, mnogo toga imamo da, mnogo tema je za razgovor. Večeras si jako inspirativna za razgovor. Kada sam istraživao o tebi, tom životu, tvojoj karijeri koja je veoma bogata i koja traje od početka 90. godina, izdvojio sam mnogo toga. Ali ja da krenemo od toga, iz 2013. godine si navedena kao primjer za masovnu kulturu u udžbenicima sociologije koji se nalaze u 4. razredu gimnazije i 3. razredu stručnih škola. Tako je, to je jedan veliki kompliment, jer biti tu u moru drugih, a pritom nemati vetar u leđa. Ja nikada nisam imala vetar u leđa od strane razno raznih ljudi. Sad ti ljudi mogu da dolaze iz ovog, iz onog izvora, ali nikada vetar u leđa, i izboriti se da ličnost nadvlada i da ličnost bude ta koja daje prepoznatljivost i je jedno jedinstvo, to je zapravo moj uspeh, jer sva sredstva kada se ulože u nekoga mogu da budu nedovoljna da bi se neko izbacio, da bi se katapultirao. Znači, mi možemo da imamo posla sa ljudima i da gledamo ljude koji su tu na tim takozvanim finansijskim protezama. Znači, finansijske proteze, dok ima financija, ima i tih ljudi, ali oni izvetre kada nestanu to ubacivanje, odnosno upumpavanje, što bi se reklo ekonomskim jezikom, i onda odjedanput ih više nema. Zato je jako važno da kada neko ima svoju ličnost, gradi sebe iznutra, ne spolja. Znači, ono što je spolja, to nismo mi. Ja nisam enterijer u kome se nalazim, ja nisam dobar auto, hipotetički, ako vozim, ja nisam
Monzunsko letovanje, ako tamo letujem. Ja sam samo ono što je u meni i na meni. I to me raduje da moja ličnost, kao što jeste tako bez ikakve lažne skromnosti, pokazuje svoju težinu, a težina se u stvari i vidi po tome kada tebe neki drugi ljudi koji se bave nekim drugim poslom, u ovom slučaju stručna lica, profesori i one veće instance, od njih obeleže kao jedan fenomen. To je veliki uspeh. Jesi, to si upravo. Rekao bih da danas bez dosta novca ne može da se napravi karijera. A ti kada si počinjala negde, ne znam da li sam upravo, mislim da nisi imala tu količinu novca, počela si kao Miss Dekolte Jugoslavije, ona snimila pesmu i tako dalje. A danas bez mnogo para ne može da se napravi ništa toga. Pa, svako vreme nosi svoje breme. Možda je ranije bilo samo negde malo prepoznatljivije. U smislu, ipak nije mogao svako da se pojavi. Vrlo se teško pojavljivao na televiziji, samim tim vrlo teško se postajao i poznat, što god da to znači. Ali sada vrlo lako čovjek može da postane ime i prezime, zaista. Znači, ako ima svoju osobenost, ako ima svoj identitet, ako je izgrađena ličnost, on može da prođe kroz reality i da postane preko noći poznat. Ako ima nadogradnju, naravno, neće biti lice, nego će biti ono što je katapultirao. Znači, unesemo ono što imamo, naš unutrašnji sadržaj i katapultiramo se. Onda zaista može da se čovjek katapultira i kroz društvene mreže, pa tu da zapravo skrene pažnju na sebe. Ne može baš u potpunosti, jer društvene mreže su jedno veliko grotlo u kom ima svega i svačega. Ali može da skrene pažnju, pa onda uvek će ga neko prepoznati. Uvek to mu je samo inicijalna kapisla da bi mogao dalje da pliva. Tako da je danas sve dostupnost mnogo bolja i izraženija nego ranije, a ranije je opet kada neko napravi ime bilo teže, ali održivije. Tako da, eto, ali suma sumarom, to tvoje pitanje je vrlo zanimljivo i stalno razmišljam i kada me neko pita da li je ovo vreme bolje ili nije, ne znam što bih rekla, možda je čak i onda bilo lakše napraviti ime nego sada, ili ne znam, evo zašto, moram da ti sada malo proširim odgovor. Recimo, u to moje vreme, to je bilo vreme tog ratnog vihora, već tamo, ja sam sa, kao što sam pričala, sa 18,5 godina, već postala poznata tad. Radila sam kao fotomodel. U stvari, to su samo bili moji stepenici, kao što sam malo pre rekla, za ovo da neko može kroz reality. Tako, ja sam već znala da ću biti pevačica, jer sa 5 godina sam upisala muzičku školu, to je solfeđu, pa onda posle sa 6 godina muzičku školu, ali nisam bila sigurna da ću biti pevačica. Ja sam samo znala da ću biti javna ličnost, neko ko se bavi nekim javnim poslom. Lično sam mislila da ću se baviti slikarstvom. Eto, to je bila neka moja obsesija, s obzirom da se ne ponavljam, da ipak taj zanat dostiže slavu u nekim poznim godinama, a meni je jako važno da se od starta afirmiše moja reč, moja težina. To je smisao svakog posla, da se mi kroz karakter i tu težinu naših reči afirmišemo, kojim god poslom da se bavimo. Znači, moramo da imamo taj unutrašnji sadržaj koji će nas činiti jednostavni. Možemo da budemo savršeni slikari, da slikamo ne znam kako, ali ako smo mi, što bi rekao apostol Pavle, zvono koje ječi i kimval koji zveči, onda to je ništa. Mi, reči su ono po čemu se mi, odnosno karakter naš, jer karakter mogu samo da imaju ljudi koji plivaju uzvodno. To su borci, to je karakter. Na pitanje je ko su onda ovi koji plivaju nizvodno, Sveti Otci su rekli da su to leševi. E, jako je važno ne biti leš, a biti leš u sistemu, uopšte, u planetarnom sistemu, znači biti antiborac, bilo kojim poslom da se čovjek bavi. Jako mi je važno da se moj taj neki borbeni duh, a borbeni duh je borba za istinu, pravdu, za
ljubav za sve to prosto ovaploti i da ja budem neko ko će da nosi dizgine u rukama. Prosto po tome se vide ličnosti. Ovo drugo su lica. A posao nam je samo talenat dat od Boga da se kroz njega kreativno afirmišemo. Znači, ne možemo sad da kažemo ja jedva čekam da izađem na televiziju, da vrckom tamo u mini suknji, a da ovamo budem jedna u nizu rukoljubaca. To je bitno. To je jako važno. Znači, to je glavna bila zvezda vodilja, odnosno moja premisa, koja me je taj borbeni duh, jer ja moram da se afirmišem kroz borbeni duh, kroz to prosto da budem osoba koja će da svetli. Tad, naravno, kao dete sa 5 godina nisam mogla to tako da definišem, ali ja sam vrlo dobro, i to sam objašnjavala detaljno u mom romanu Misterija crne žene, u romanu sam pod pseudonimom Maša, da sam osetila šta znače zubi zla. A zubi zla su bili oko mene. To je bilo, to je to tako, Bog je ostavio da oko mene budu ta prva nesrećna žena za koju se posle ispostavilo da se astralno projektuje, to je danas tako rečeno, moderna astralna projekcija, u stvari to je veštičarenje, onako tradicionalno, da narod to bolje shvati. Ja sam tada osjetila jednu veliku nepravdu i prema mojim roditeljima, kako oni ne znaju da vide zlo, kako ne znaju da vide zmiju koja im se obavila. A s druge strane, isto tako jedan važan uticaj je ostavio, odnosno i impuls na moje to razmišljenje, na razradu tog razmišljenja, ostavio je i Branko Kockica. Jer naime, Branko Kockica je zaobilazio moje obdanište, Hajdi, i bio sam u šoku. Zašto? Kao, zbog čega se zaobilazi kada tu vidim i te kako decu koja su lepa, progresivna, moje dečije oko je to tako registrovalo. Međutim, istraživala sam i to, naravno, vrlo brzo, jer sam imala tu mogućnost da pored mene zid nas je delio, živi tada moja vršnjakinja, čiji je otac bio direktor poznate jedne izdavačke kuće, novinske, i rečeno nam je tada da zapravo nemamo afirmativne roditelje. Prosto nema, znači, drugim rečima, nema zašto da se uhvati Branko Kockica, ne postoji tu krem de la krem zbog koga bi on došao, nego smo mi na neki način više, eto, kao neka profesorsko-radničko obdanište. Eto, tu su bila deca profesora, moj otac je bio u to vreme profesor, ali bilo je i ovih radnika, i to je tako, znači nema afirmativnih ljudi zbog kojih bih on došao. Tu sam ja shvatila, u stvari to me samo još više utvrdilo u razmišljenju da ja moram da ozbiljno nešto poradim, jer ako ja tako ostanem da nisam afirmisana, onda će sutradan neki drugi Branko ovaj puta 8 da zaobilazi ono što ja hoću. Staće mi, neće me na mom razvojnom putu sačekati Branko Kockica, nego ko zna ko, neki XY i tako. I onda sam shvatila da u stvari to me samo učvrstilo da moram da poradim na afirmaciji, jer ipak čovjek kad je afirmisan, ne može naravno da neko ko je bled da bude afirmisan, on mora, ako je samokritičan i ako je istinoljubiv i ako ima tu introspekciju, samo pregled dobar da kaže jeste, mogu to, onda izvoli, trka je tvoje. Eto, tako da se, to je bio veliki teret na meni kao detetu, prosto moja dečija duša to nije mogla da istrpi. Onda sam shvatila da počela sam da ispitujem, pa gde, pa vidim u ovo obdanište je odlazio, pa zbog čega je tamo, pa kao ovde su, ne znam, poznate glumice, ovde su neke poznate tada uticajne u gradu, žene ovog onog tipa. Ja sam shvatila kao dete, munjevito sam učila i sada munjevito zaista učim. U letu kapiram, brzo množim, što bi se reklo, i ta moja visprenost me je dovela do toga da odmah kažem, pa čekaj da vidim šta, kako, ovamo, namo. Znači, postojale su alternative šta bih mogla, ali potkovana muzičkim znanjem i potkovana, išla sam i na takmičenje u crtanju, to je tada još bila stara Jugoslavija.
u Puli je bilo takmičenje isto, odnosno slali smo radove i tako, tako da tada smo dobili treće mesto kolektivno, nas troje pri osnovnoj školi, i tu je bila moja velika, onako veliko satisfakcija da zapravo idem tim putem. Ja volim sve što je kreativno, taj kada Bog je dao čoveku kreativnost i mi moramo sebe da iskreiramo onako kako znamo da se iznesemo, a da nismo uniformisani. I ono što lično ne volim, to je uniformisanje, ali naravno uniforma mora da postoji kad se radi pri nekom, mislim, pri banci, pri policiji i tako dalje, ali ne i pri javnom poslu. Ali ono ukalupljenje. Tako to. Fascinantno je da tako mala si već znala šta hoćeš i da si već razumela kako stvari funkcionišu, ili ti jedan sistem. Koliko puta si u životu nailazila na nekog hipotetičkog Branka Kockicu? Na Branka Kocki? Pa Branko Kockica mi je bio svetlost u tunelu. I zapravo on mi je bio zvezda vodilja. Znači, on mi je u stvari kao detetu objasnio gde će nastajati problemi u životu. Znamo gde nema puno masti, što bi se reklo, ili možemo da kažemo puno putera na glavi. Tu će ovi koji idu mačem istine kroz život, tu će morati debelo da vitlaju onim arhanđelskim mačem sve toga Arhangela Mihajla i da udareju. Ali kao što sam već rekla malo pre, da ličnost pliva uzvodno, a leševin izvodno. I to jeste, zapravo život jeste jedna borba. Mi moramo da budemo afirmativni primjeri i da svetlimo. Naravno, puno je đavu imanih koji će odmah napraviti konstrukciju čitave te priče, pa i svog đavo imanog mozga, da ne kažem mozgića, početi da rekonstruišu tu priču u jednu otpadnu svoju destruktivnu bunarsku katakombnu deponiju. Ali nas to ne treba da brine, jer ono što je isto meni najveći uspeh jeste zapravo da mene samo ne mogu da vole i ne vole me đavo imani i glupi. Eto tako. Ali đavo imanih ima i onda ne trebaju da nas zbunjuju. Mi moramo da znamo šta je i ko je istina. Istina, kako Gospod kaže, ja sam put istine i život. I svaka istina ima izvor u Bogu. Sve što je dobro, izvor mu je u Bogu. I onda kad vidimo gde đavo iman izvire, gde on izvire, zapravo on izvire na deponiji laži. E sad, laž je jedna opstrukcija koja čoveku koji ne zna da razmišlja, a mi smo inače kao narod skloni nekako da kolektivistički razmišljamo, da prosto tu ćemo, se ušuškamo tu da jesmo i lakše mi da ja budem ispod kišobrana sa drugim ljudima, neko nek uzme nek drži jednu dršku kišobrane, ja sam tu, šuškam se kao hrčak, ne talasam se puno, to je jako važno, ne skrećem puno pažnju, uzimam to što mi se ponudi i ja sam zadovoljan. E, takav sistem i raspodela jeste otkad je, mislim, ajde kažemo od dolaska komunizma. To je baš zapravo filozofija komunizma. I komunisti su zatrovali sve što je dobro. I prosto oni su i postavljali tako ljude na čelo, od tog recimo Peke Dapčevića, Koče Popovića, Đilasa, Aleksandra Rankovića. Znači, to su bili ljudi koji su bili prosečno obrazovani. Jer najlakše je manipulisati sa ali ambiciozni i gladni slave, gladni, proždrljivi, ono što bi se... E, oni su tako nameštali i po razno raznim svojim punktovima za koje su napravili, zadužili ljude, pa tako sad evo uzeću taj punkt koji se zove estrada, postavili su svoje ljude koji su vrlo uskogrudi. Objasnit ću sad formu, kako se šifru, kako se prepoznaju ti ljudi. Koji su uskogrudi, bez kreativnosti, bez ličnog identiteta,
gladni, žedni, proždrljivi i sa premisom čovjek i čovjeku vuk. Znači, nije samo stvar da se oni afirmišu, nego da se izgazi po principu čovjek i čovjeku vuk umjesto čovjek i čovjeku brat. Znači, nisu samo koristili svoje pozicije da bi sebe afirmisali, nego da bi napravili jedno leglo potčinjenih. I kako se prepoznaju ti koji su zapatili taj način razmišljenja, a to je ono rukoljubstvo, to je jako važno da se i biti rukoljubac i znati kome da se pokloniš u tom sistemu, kako se te osobe definišu, znači kako su se, one su prvi znak sigurnog prepoznavanja jeste da su se slikale sa Josipom Brozom Titom. Mm-hmm. To je, znači, svako ko se slikao sa Titom, mi to tako naivni i bez razmišljenja, mi mislimo, pa eto, kao, slikala se s Titom, obično su to žene, naravno. Slikala se, imamo dve žene, jedna je u narodnoj muzici, jedna je u zabavnoj muzici. One su zadužene za ta dva punkta i one su napravile sistem vrednosti. Znači, tipa, samo da završimo ovo da mi ne pobjene misle, znači, šta, kao, mi razmišljamo, to jest ovi koji ne znaju da razmišljaju, pa dobro, kao, eto, slikala se s Titom, pa eto, pa kao došlo je do Tita je nemoguće bilo doći. To je nemoguće bilo doći, niko nije mogao da ga vidi, čak su mu, evo, niko iz moje generacije, mi smo sad bili deca, zaista išli smo u obdanište, ali nikoga nikad nije video. Znači, samo su neka deca izlazila, bacala mu cveće i to na daljinu, a kamoli da neko iz nekog grada tada sa 12, 13 godine, 14 dođe i njemu bilo šta zapeva. Mislim, to je nemoguće. Znači, to su radile službe, kontraobaveštajne službe, one su dovodile tu i odmah vidimo kako su porodice takve osobe dobijale premeštaj po svom nekom i tako dalje. Isto to važi za ovu iz zabavne muzike, to je odmah, znači, to je bilo blagodati finansijske, to se putovalo kod Gadafija, to je sve ono što su nesvrstani posle mogli da pruže, to su zapravo koristile te u jednoj mutnoj bari nagomilavale, odnosno regrutovale sebi podobne, koje su osobe u muzici, takozvani pevači, koji su bili u lancu, znači u tom lancu ishrane, tipa ova jede najviše, a njima tako daje se prostor, oni će se pojavljivati tu Žikina šarenica, tad se drugačije zvala, ali to je šifra za razno razni popodnevi, nedeljni i tako dalje, i tu se napravilo jedno veliko utvrđenje. Znači, nije moglo da se uđe u sistem ako ovi nisu prosto aminovali. Oni nisu nikada želeli da one koji su afirmativni, koji su originalni, koji to je moralo zaista, to je moralo da se bori i bori. E sad, šta se dešava sa mojim vremenom, sa vremenom mog, da kažem, dolaska? Znači, mi imamo tu bazu koja je udbaška, ta udbaška baza, koju je zapravo postavio Tito. A sa mojim vremenom i zatvaranjem sistema gde postavimo država, uslovno rečeno banana, pod sankcijama, dolazi do tog kriminogenog miljeja. I u tom kriminogenom miljeju, to je jedan milje koji se sad paralelno naslonio, prosto stvorila se dobra klima da može taj milje da se razgranava, jer sve je bilo tu dopušteno. U kriminogenom svetu postoji ono džemper, potkušulja, džemper, potkušulja, pulover, tako nešto. Tri stvari. Pa onda ovi što su ti treći, posljednji, oni su bili lako smenjivi. A ti što su bili lako smenjivi, za njih su se kačile ove najgluplje pevačice. Mislim, možda je glupa reč najgluplje, nego pa, ajde, kažem, ono, tipa, ono, fićfirići neki koji su tu onako, eto, sezonski. I u
tim sezonskim pevačima, oni su tako prolazili i tako dalje, a ovamo gore su postojali ti ti koji su usisavali i usisavali i tako stvarali jedan novi punkt na estradi koji je doduše pun, ovaj nije pun krvi, ovaj prvi o kome sam pričala, ali pun greha i pun zločinstva, a ovo je baš bilo puno krvi i puno zla. E, u tom, sad kad imamo tu raspodelu snaga, oni su se onda, šta su onda, oni, čega su se još dosetili? A to je da imaju svoje novine. I kada se za vreme Miloševića, kad su počele da se pojavljuju novine tipa Svet, pa onda i Skandal, onda su oni bili suvlasnici, pa to je bio totalitaristički način prezentacije drugih osoba, pevačica, koje nisu iz tog miljeja. Odnosno, ovde je bilo samo... Ne pripadaju njima. Pa da, naravno, ovde je bilo na prstima leve ruke, može da se nabroji, da ne kažem, na dva prsta leve ruke. Tako da, u tom totalitarističkom režimu, odnosno eksponiranju i prezentaciji, vrlo se teško dolazilo na naslovne strane. Vrlo teško se dolazilo na naslovne strane, tu si mora da budeš ili ultra lep, ultra zgodan, pa da dobiješ neku tamo sredinicu, pa, ali biti na naslovnim stranima ne, zato što su ove to zloupotrebljavale i držala je samo za sebe naslovne strane, prezentujući tako da, eto, ko narodu naivnom, pa eto, kao nas narod hoće. U stvari, to je već bilo sve kupljeno. Nameće se pitanje, kažu neki, pa dobro, kao mnogi nisu ni čitali te tabloide, pa nisu čitali, ali zato kada neko čeka tramvaj ili autobus ili kupuje cigarete na trafici, onda je on iz nedelju u nedelju uvek gledao hteo ne hteo ili u druge novine upravo te, i onda se stvara ta lažna slika, lažne slave. U stvari niko ne zna da je to totalitaristički pristup estradi. Znači, sa tim novcem iz te sive eminencije imamo sad ove prethodnice koje su zajahale udbaški i taj Titov režim, one su tu držale, tu mnoga zvučne imena, recimo kao što su Zorica Marković i Nada Topčagić, koje su ultra zanimljive i sa puno hitova i koje imaju težinu u narodu, nisu mogle da se eksponiraju. One su tu morale da se dovijaju na razno razne načine, da ostavljaju veliki utisak u narodu, da budu ultra kreativne, pa onda jedna njihova emisija mora da nadvisi 10 ovih nezanimljivih emisija, od ovih koje su držale te dizgine na jedan, kažem, podmuko, prljav i vrlo nefer način. Eto, otprilike sad, kad vidimo raspodelu tih snaga, onda je negde na neki način, samo zbog toga ranije bilo teže da se uspe, ali kvalitet je kvalitet. Znači, kad je nešto kvalitetno, nema veze ni vreme, ni država, ni zemlja, to će da izađe na površinu, pre ili kasnije. Jeste, jedna jako bitna stvar, ja bih rekao da je njihov kvalitet pevanja u kvalitetu tih sezonskih pevačica negde, možda čak i manji. Pa, mi imamo mnogo dobrih pevača, prosto možemo da zađemo po trafikama. Pa ja sam skoro čula jednog peva kao Pavarotti, radi u trafici i još noćna smena. Znači, jer ako bi se samo hvatili tog tehničkog zanata, tog kao pevanja, onda možemo da zađemo po svim muzičkim školama, po raznim horovima, 95% peva bolje nego ti što predstavljaju sebe, a pod plaštom su titoističkog ruha ili tog kriminogenog ruha. I tako, šta znači pevati uopšte? Prvo, one to nisu napisale ni pesmu, ni muziku. Što bi rekao pokojni Boki Milošević, koji je ostavio jedan pred kraj života jedan fantastičan intervju, kaže, to su sve priučeni neki nadri, kaže, pevači, kaže, neke zanatlije, kvazi, kaže, to nema nikakve veze sa životom. On je kao magistar klarineta objasnio i tako, ali
to naravno oni pokušavaju da prodaju tu mačku u džaku kao da su izmislile omega mezon, prosto to je neko, to su neki žiri, to je nešto kao da se kao da je došao onaj iz Argentine što je zaustavio inflaciju ili onaj Avram što je zaustavio inflaciju, kao da, da im je Putin poslao neki raspored da li Duma Ruska treba da zaseda ovako ili onako, pa sad tačke zasedanja, znači s takvom ozbiljnošću, takve neke neozbiljne stvari. Pa evo, jedno pitanje, sada kada bismo krenuli u rat, da li bi, kakvu korist imamo od njih? Evo sada krenemo, neki lokalni, nije bitno kako god je rat, da se priključimo nekom širem, mužem, lokalnom ratu, eto, prosto vidimo da su se zapalili ratovi, su tu negde oko nas. Šta će oni da nas brane sa tim njihovim trilačićima i tim nekim donja laga, gornja teško, laga teško. I tako dalje, pritom ni ne izađu da otpeva i to, nego kao samo hipotetički, ono kao otpapa izađi, pa, ali da pokaže, ništa to ne znači, jer ne brani se, čovjek se brani srcem, kako, koliko si jak, koliko si neustrašiv, pa one bi prve pobegli u mišije rupe, pa one bi prve pobegli u te Titove bunkere, jer znaju lozinke za Titove bunkere. Znači, to su herculje najobičnije. E, takve herculje drže tu neke poluge moći, kažem, iz tog nekog udbaškog sistema i, nažalost, mi tu, ali se čiste, vrlo brzo, mislim, čiste se. I sad, jako zanimljiva stvar, kako se ti boriš sa njima 90. godina, 91. druge si došao na estradu, mlada, lepa, atraktivna, odmah si izdala album za Zama, ako se ne varam. Jedna veoma jaka kuća u tom trenutku. Kako se boriš sa tim silama oko sebe? Tu je obrazac vrlo jednostavan. Samo narod. Ako te narod hoće, onda meni da narod nije htio, ja se ne bi ni bavila ovim poslom. Zaista. Meni bi bilo sramota da budem u nekom tamo žiriju, a da nemam ni jednog fana. Evo ja sad mogu da ti kažem tri tamo koje nemaju ni jednog fana. Otprilike možeš i da zamisliš ko su. Sam misli, biti u nekom žiri i pričati tamo nekim budućim takmičarima, odnosno takmičarima, budućim zvezdama, uslovno rečeno, a nema ti fanove. Pa ti trebaš da, ako sediš na nekom takvom mjestu, ti imaš armiju ljudi. Pa ne moraju da te vole ni kao pevača, ali nek te vole po ovome, onome i tako dalje. Znači, mora narod da te oseti. E, hvala Bogu, dragom Bogu, i narodu, ja sam imala narod uvek iza sebe i narod je taj koji je mene držao. Da nije bilo naroda, ja se ne bi ni bavila ovim poslom i to je po meni, može neko da mi da, ne znam koju fotelju, da me narod ne podržava, rekla bih izvinite, prostite, ja sam promašila profesiju, ali kad te narod hoće i kad narod te prepoznaje, uvek kad ti se raduje, to je onda najvažnija stvar. Jer narod mora pre svega te voli kao osobu, kao čoveka, pa da ti narodu pružiš nešto, da on osjeti jednu silu u tebi. Ako čovjek nema silu, ako je kimbal kao, što bi rekao apostol Pavle, ono kimbal koji ječi, zvono koje zveči, onda si ti ništa. Međutim, postoje ljudi koji imaju obraz kao Đon i oni kažu cilj opravdava sredstvo. To što ja nemam narod i fanove i tako dalje, to mene ne uzurpira, ja imam svoj cilj, ja sam mrsomud, ja se poklanjam mamonu i u ostalom ne dodirujem, eto su debelokošci. I ono što je najveći problem u ovom sistemu, u našem estradnom, jeste problem sa debelokošcima. Debelokošaca. Ima ih mnogo. Mnogo debelokožaca, prosto utrnuli, ne možeš da im daš ovoliku injekciju, ono, ovako ne možeš da prodreš. To tako, to je tako. Ima ih mnogo, da. Ali onda se vratimo na te 90. godine i moram da spomenem čuvenog Minimaksa koji je uzor i meni i mojim kolegama kod koga se pojavljivalo u emisiji, a tamo ko dobije termin zna se da je već vredan pažnje. Po čemu ga pamtiš? Pa i za taj termin sam se izborila, nisam ja došla kod njega. Hoćeš da ispričaš sad ukratko kako je došlo uopšte? Nisam ja došla kod Minimaksa putem nekog debelokošca. Naprotiv, morala sam se izborim. Pa tada sam se slikala, baš tad kad sam gostovala kod njega,
za jednu rubriku u Ekspres politici Žene žena. Izašla sam i u osmici na naslovnoj strani, što je veliki uspeh tada bio i tako i, ali baš kao Žene žena, tada je Ekspres politika povezana sa politikom i onda sam dobila na poklon dve karte da dođem sa kim hoću. I tako ja sam došla sa jednom mojom prijateljicom i onako sređena onako kako sam smatrala da treba da se sredim i kamere, naravno sve vreme ja dominiram. Kamere sve vreme mene zoomirala i na kraju je minimo se rekao, čekaj, da se upoznam sa ovom osobom, režija me zoomira, ne. I tu je i Big Lale imao jedan veliki doprinos, a to je da je rekao, pa vidi, ovo je meni jako zanimljivo, moglo bi ono da dođe iduće nedelje da sedi, prosto vidimo da je lep ukras. U publici, ja sam sedela tada u publici. I minimum se složio sa tim, rekao, kaže, u redu, ajde, nije problem. Opet sad naredne nedelje dolazim. Isto ta sad, kamera snima, u prvom sam planu i sad treće, kao završila se emisija, minimum se pozdravlja sa mnom i kaže, znaš šta, super je bila sranja. Ajde, dogovorit ćemo se o tom potom tamo negde, možda idućeg meseca ponovo da dođem, tako malo da sedim. I ta sad, treća nedelja, pošto je to bila uživo, uvek su bila uživo uključenja, uključuju se ljudi, kako oni sad ono, zovu, i prvo pitanje je gde je ona, to je znači treća emisija gde ja nisam pozvana. I bilo je sigurno jedno 7, 8, 10 tih uključenja i svi su kao, pa gde ti je, kao mi ću ona, pa gde ti je, kao, pa kao ne si ti normalan, bre, pa zovi je, pa ovo, pa ona, znači opet narod. I onda su me oni Big Lala zvali, kaže, vidi, mada sam ja gledala tu emisiju, kaže, znaš šta, vidi, narod zove, mi smo iznenađeni, ajde zove, ajde dođi ponovo. Tako sam ja došla četvrtu, sad opet. I opet se narod zove, uključuje se, super, Mića, dobro što si vratio, i onda Big Lale kaže na kraju, pa slušaj, znaš šta, ajde vidi da mi rešimo ovaj problem, ajde da mi izmislimo sad, nismo da sad imali maskotu, ali da bude eto neka funkcija, da budeš maskota Minimaxu viziji, i tako sam ja postala maskota. Tako da, opet, da nije bilo naroda, nisam došla na krilima, odnosno na leđima, ili što bi se reklo na nekoj trećoj nozi isturenoj nekog debelokošca, nego po snazi naroda, po glasu naroda. I to je negdje ubrzalo taj proces da postaneš pevačica? Pa, to je samo, ja sam imala svoj razvojni put, Minimax se nije znao da sam ja već isplanirala, da sam, zato je bila fotomodel, stikala se za nas, postavljam video i naslovne strane i tako. I ta sam već posle snimala sam i prvo neke demo snimke, pa onda sam uradila prvi CD. Da, malo vruće, malo hladno. Tako je. 93. godina. I sećaš tih pesama sad sa tog albuma? Jel znaš da nabraviš sve te pesme? Naravno, pa sad gde pevam. Traži se. Mislim, naravno, gde je izvodljivo po nekim klubovima i tako. Upola si hitove negdje od samog početka? Jest. Ako se ne varam, tvoja rođena sestra je potpisana na nekoj od pesama, ili da? Jesam to dobro vidio? Jest, želim s tobom sve, to smo radile zajedno. Većinski deo ona, ali i ona je pisala tekst. Ona je rođena sestra? Jest, Maja Vukilić. Čime se ona bavi? Maja je trenutno u Švajcarskoj. Da, i dobila je, jako sam ponosna, postala sam tetka. Dobila sam Davida, koji je... Čestitam. Tako je, hvala ti, pre pola godine došao nam je i David, tako da imamo i posle toliko vremena i muškog jednog naslednika. Eto, lepo. Znači, dobro sam video informaciju. Da, Davida dobije po caru Davidu ime. Dobro, i ono sad, što publika možda ne zna, to je da si ti na televiziji Politika vodila jednu emisiju. Stalno to pričam, ja zaista nisam voljela nikada da budem voditelj. Ne zato što mi to ne leži, nego zato što je to na neki način svaštarenje. Mi moramo da imamo jednu, pogotovo kad smo mladi na tom razvojnom putu, moramo da imamo jednu udarnu iglu, a to znači da znamo po čemu se prepoznajemo. A ovo drugo, to su sve ukrasi. E sad, kada se čovjek afirmiše i kada
duboko zaore jednu brazdu, onda on posle može da ima izlete i da bude voditelj. Ja sam recimo 2 godine vodila jutarnji program vezano za reality, tada Parovi, ali to sam već postala afirmisano ime. Ali kada se mi tražimo, to jest kada tako ispada da se tražimo, pa sad kao da ću biti voditelj, da ću biti pevač, pa da ću, onda to deluje kao jedan javašluk. Bežeći od toga da ne skrenem na taj put, da ne bude sad da sam voditelj i da me ljudi po tome prepoznaju, a s obzirom da nisam imala pare da isfinansiram svoj prvi CD, to jest da ne pričam sad, već sam pričala mnogo puta, ali Raka Đokić i mnogo mu hvala, mnogo sam mu zahvalna. On je tada finansirao film u kome sam učestvovala, Dama koja ubija, tu sam glumila, i kada sam donela taj sav svoj materijal koji je bio jako zloupotrebljen od strane jednog režisera i još nekih ljudi, taj moj, znači prosto izigrana sam bila, uzete su neke pare od strane nekog Borisa Kostova, a materijal nije prezentovan, nego je uništen, meni su ostali demo snimci i ja sam tako, eto, spletom okolnosti otišla kod Rake da uzmem primjerak mog filma, kasetu, a onda me ono onako zapanjeno pitao čime se bavim kad me video s vrata. Ja sam rekla da sam snimila CD koji nije izašao, koji je, da sam našla sponzora, da je taj Boris Kostov uzeo sve pare od tog sponzora, tako smo svi dogovorili, ja nisam imala, to se radilo sve javno, baš transparentno, da se ja ogradim od svega toga. Međutim, ovaj kad je uzeo sve te pare Boris Kostov, koji je igrom slučaja snimao film Hajde da se volimo, prvi i drugi deo, zato sam to ispričala Raki, Hajde da se volimo, prvi i drugi deo, Brenin, onda je Raka rekao, pa mi smo njega i šutirali odavde, kaže, on je jedan hoštapler neviđeni, i onda sam mu pokazala zapravo šta je on upropastio i tako da, iako je dugačka priča, pokušavam da to skratim, i rekao je, kaže, vidi, mi, ostale su beta kasete, mi možemo da izdamo, jer štete da ovo propadne, ali s obzirom da ti nemaš pare, pustit ćemo te samo 2 put. Je li to u redu? Izdaćemo te i pustit ćemo te samo 2 puta. Ja sam rekla, u redu, šta da se radi. Tako je i bilo. Međutim, tu sam napravila opet veliko ime, iako sam 2 puta puštena samo. E sad, zašto to pričam? Zato što u toj finansijskoj raspodeli nemanja, mog nemanja, zvao me je Tijanić i pitao da vodim tu emisiju na Politici. Tijanić i ja se nismo poznavali, ali on je došao do mog telefona, tada preko Minimaxa i tako dalje, nije to bio problem. I pitao me da li bih vodila, i ja sam rekla, pa sad trenutno u deficitu sam sa reklamom, bit ću puštena samo 2 puta. Jako mi je važno i da se taj CD čuje i tako. On kaže, pa zašto ne bi onda radila ovde kao vode? Pa ja rekao, ne, mislim, sad pokušavam da mu objasnim da bi me to negde bacilo. Ako bi počela da radim kao vode, bacilo bi sad moju pevačku karijeru u senku. Onda sam rekla, ajde, ali da napravimo neki limit. On kaže, ajde, evo 10 emisija. I tako sam ja potpisala ugovor na 10 emisija i odlično su bile tih 10 emisija. I onda je on hteo da produžimo, ali ja rekla sam mu, pa mislimo da ja postajem voditelj profesionalno. Ali taman tih 10 emisija, to su 10 nedelja, poklopilo mi se sa prva 2 meseca izlaska CD-a i bila je dobra reklama, tu su oni vrteli moji. Eto, tako da mi je to jako bilo važno da se promovišem kroz to. Jel ti prijao taj posao tada? Bila si jako mlada, 22 godine, 23 godine. 21, da. A koji je posao voditelja? Da, tada u tom trenutku. To je bio izlet. Ja nemam ništa protiv. Meni se u suštini to sviđa, ali biti voditelj je jedno, a biti pevač je drugo. Pevač je prva violina. Pevač je komandant. On je prva borbena. On je front. A voditelj ipak mora da se utapa u gosta. E to utapanje, to meni ne odgovara, i zato i u startu sam znala da nikad ne bi bila voditelj. E sad kad sam vodila Parovi, to je nešto drugo. Ja sam tu bila kao neki njihov mentor. To je bio drugačiji program. To nije bilo voditeljski, nego to je prosto držala. Ja sam ih koordinirala. Koliko ti pomogao taj reality program u karijeri?
Ti si 2013. godine bilo u Velikom bratu i tad... Ne, 2010. u Farmi. 2010. u Farmi, da, to je bio prvi realit. To je bilo mega popularno. Da. 2013. godine piše da si ti bila najpretraženija na Wikipediji. Tvoje ime bilo najpretraženije. Ja sam posle Velikog brata. Da. To je eksplodiralo tad. Tako je, da. Iako je Farma bila jako praćena. Farma je bila, ali nekako Veliki brat je... Pa imala sam puno neprijatelja tada kada je išla ta Farma. Jer ja sam zapravo udarila u Osinjak jedan. U tom Osinjaku sad neću da se bavim tim imenima i prezimenima. Tu su bili neki takmičari koji su... Pričam sada takmičare. Koji su isto bili ti to isti. Tu su se ufunjali, ušunjali da bi sebe rehabilitovali, da bi se oživeli po prirodi nekreativni. Bilo je tu i nekih muškaraca i tako to. I ja sam bila beskompromisna. I kada su se vodile frke i tako dalje, tu sećam se baš vezano za Katarinu Živković, ona je bila od njih urnisana od strane tih nekih ljubomornih žena. Da, najmlađa je to bila. Ona je pobedila tri godine u farmi, da. Ali je izlazila i vraćala se. I sećam se da je neki Bane bio tada kao zaljubljen u Katarinu, a njih 6-7 idu kao produženi oni repovi, lasica raznih, i pokušavaju da je obstruiraju. Recimo, ja sam tu udarala na sve njih, udarala sam, sumo bez, mislim, nisam birala i ognjem i mačem. A onda na sve to Ekrem koji se zaljubio u mene i koji nije mogao da funkcioniše bez mene. On bukvalno nije mogao da funkcioniše. Oni su pokušavali posle toga, on je učestvovao u razno raznim realitima i ovde i onda i vamo i nikad nije mogao da... Nije bilo to više. Pa nikad više to nije moglo, jer to je, on je obrađen materijal, to je trebao njega obraditi, to je dubinsko obrađivanje. Do te mere da to tako bude pitko, sofisticirano, da bude glumački određeno, se zaista iskreno zaljubio. E onda su počeli svi ti repovi, ti tituistički, da uz pomoć svojih glasila medija i tako tih udboških centara objašnjavaju da sam ja ovakva, onakva. Mislim, to je otprilike kao kada bi nekoj glumici, ajde sad, imamo slučaj, ne znam, Milana Dravić sa Ljubišom Samardžićem. I sad kao, da, kao, ti si ga zagrlila, Milena, i ti si se filmski kao tu, ono, obraz u obraz. Mislim, čak nikad nismo ni poljubili, Akrem i ja. Mislim, do te mere, to je bilo maltene beskontaktna priča, ali oni su tu napravili te, ne znam, pijana, te... ovo, ne bih žela da ih citiram zato što je suđavo imani, pa onda prosto to mi vređe inteligenciju da citiram, ali uspela je ta, da kažem, najezda svih tih, kažem, nezadovoljnih, što tamo ovamo zbog Katarine, što sam udarila na taj Osinjak, što sam ovamo, što sam onamo, što smo bili mi glavna priča, što smo uvek postavljali naše gazdu, što ih nisam konstatovala, što sam ih sekla, što sam mogla da radim s njima što sam htela, i onda su se oni kao prave kukavice udružili i tako iskonstruisali razno razne priče. E sad, u Velikom bratu koji je bio samo 2 godine posle toga, ovo je bila, ajde kažem, 2010. početak 2011. mi izlazimo. Ovo je 2013. je li tako, Veliki, znači posle 3 godine. Tu se zapravo, tu sam mnogo lakše odradila. To je bilo onako, to mi je bilo toliko lagano, ali takav sam utisak ostavila. Ovo je bilo neuporedivo teže, jer trebalo je držati Ekrema koji je jedna, pa na neki način, vrlo kompleksna priroda, izvorna priroda, a i neškolovana, ali vrlo pitka, izvorna, i tako nadomestiti mu, napraviti od njega to, napraviti ga kreativnim. Ubaciti ga u priču, mislim, on je bio kreativan sam za sebe, on je imao performans neki kada priča,
u kameru, ali sad napraviti, ubaciti na njegovu ljubavnu priču, da vidimo kako on izgleda kada je apsolutno zaljubljen, on je bio zaljubljen u mene kao tetreb. A ne praviti ništa vulgarno da mogu porodice da gledaju, da možda porodično, to je bilo jako teško, tako pitko, i to je sve bilo fantastično iskonstruisano, međutim, onda su te udbašice titoističkog tog režima, koje su na Titovim krilima uspjele da konstruišu svoje ime, zapravo u tom sistemu počele da sa svojom demagogijom i lažima da pričaju, da skrnave, da konstruišu. Mnogo je bilo naslova, Wendy pijana, Wendy... Upravo to, pa zato što to je bio, to, zapravo to je ono što sam malo pre, o čemu sam malo pre pričala, a to je da taj totalitaristički način držanja štampe je upravo bio tada na izdisaju. To su zadnji trzaji kada su te udbašice mogle u svom tom, ponovit ću još jednom, jednoumlju konstruisanom putem svojih novina, novinara i tako dalje, da pričaju bajke. Već kada je reality uzeo svoj mah, one klin se klinom izbija, taj režim totalitaristički, pevački, ne to mislim, pada, više morali su ovi reality da igrači izađu u prvi plan i više, zato se magla skinula 2013. godine, jer više nije imao ko da po projektovanju sobstvene zlobe da se piše o meni onako kako je to taj pokvareni zli mozak konstruisao. Jeste, sad mi reci, je li teško biti Vesna Vukelić-Wendy? Za mene to je nešto što je najveća radost. Jer svaki dan je nov. Ja se trudim svakog dana da budem nova, da nešto, da širim sebe, odnosno uvek ta vertikala, da se uspinjem, da svetlim što više, da se u tom svetlu, uspinjanju ka svetlu, da budem afirmativni primer, da služim, što bi se reklo, i Bogu i narodu. I za razliku od nekih za koje stoji ona poslovica, kaže i ljudi se ne boje, a Boga se ne stide. Moja zvezda vodilja jeste da me Bog podigne i da mi kaže ljubavi moja, a da ljudi kažu pa ti si nam melem za dušu. Eto. Kako izgleda jedan tvoj dan? To je uvek raznoliko. U suštini svaki moj dan počinje sa jutarnjom molitvom. E sad, da li je to služba, ako nije liturgija, ako nisu liturgije, kod mene u hramu se stalno služe, skoro stalno, na pojačano crno slovo, na iskušeno crno slovo, znači liturgije ne propuštam, pa i jutarnje molitve, mislim na one u crkvi, ali ako se desi da nije u crkvi, onda obavezno dan počinjem sa jutarnjim molitvama, koje traju i po pola sata, ako ne i više. To je moje kućno pravilo, bogoslužbeno, što bi se reklo. Poentirali smo za sam kraj i jako mi drago što je bila moj gost baš sad u ovom periodu i pred ovaj Vaskrs, da negdje ljudima malo približimo opšto ovaj praznik i kako treba gledati kroz život i kako treba ići kroz život. Kao što smo rekli na početku, borbeno. Borbeno, Gospod je rekao, evo s ovom rečenicom ću da završim, mislim nećeš da sečeš. Kada je Gospod je rekao, možete da budete vreli, a možete i studeni, prosto studen, pa ide kod svog tatice nečastivog i to, ali mlake ću ispljunuti, odmah ću mlake ispljunuti. Znači ono što ne traži od nas, znači ako je neko svojom voljom postao studen, onda on iskopao je sve mi put upakao. Ali od nas Gospod traži zapravo da ne budemo mlaki, jer takve će da ispljune, nego da budemo vreli. Ako nema tog žara u nama, a život se ne živi mlako. Ne možemo kojim, šta god radimo u životu, ne možemo, pa ako volimo nekoga, ne možemo, ja, znaš, ja te, pa kao volim te, pa
onda znaš to, ili volim dete, pa kao pa jeste, kao volim, ili radim na poslu, imam uspeh na poslu, pa da, jeste imam neki uspeh. Znači, odem na proslavu nečega, pa nože neka baladica, svirajte mi neku baladicu. Znači, to su mlaki, to su takozvani hladnjače te. I mi se zaista borimo protiv hladnjača i hladnjača me je odzvonila. Tako je. Hvala ti puno na ovom gostovanju. Hvala ti puno što si bila moj gost i družit ćemo se naredni puta, naravno. Nismo stigli malo pričamo o tvojoj knjizi, malo pričali smo prethodni put, evo možemo da kažemo na koji broj se... Jeste, Misterije crne žene. Stalno me pitaju kako, šta. Štampala sam treći, ovo je već treći izdanje, i knjiga se naručuje isključivo na broj telefona 065 452 0109. Znači 065 452 0109. Dobro, hvala ti puno još jednom. Takođe, uživao sam. I radujemo se ovom pratniku koji je pred nama. Hvala.